Slađana Milovanović iz Kojlavice je ostala bez posla 1999. godine. Ona je jedna od oko 3000 korisnika minimalne novčane nadoknade na Kosovu, koju je do skoro isplaćivala Republika Srbija. Od tog novca ona školuje sina. Ja sam radila u Grand hotelu dugo godina i kada je počeo rat, ostala sam bez posla i počeli smo da primamo minimalac. Minimalac smo počeli negde 2002. da primamo. Do decembra prošle godine sve je bilo u redu, bio je redovan. Međutim, već 7 meseci nismo primili minimalac. Dali su nam samo jedan, s tim da ovih 6 minimalca kasne. Jednostavno živimo od toga i sin mi se školuje, na fakultetu je u Mitrovici i ako nam ukinu, bit će stvarno veoma teško. Korisnicima minimalca nedavno je isplaćena samo jedna novčana nadoknada, ali im je iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju obećano da će dobiti 3 isplate. Ukoliko se to ne desi za 2 dana, radnici koji su ostali bez posla blokiraće rad institucija u Gračanici u ponedeljak. Mi smo samo protest zamrzli do 6. Ako se ne ispune oni uslovi koji smo mi tražili, a tražili smo da budu 3 minimalca, mi ćemo najvjerovatnije, ja mislim od ponedeljka, ponovo blokirati naše institucije. Nažalost, nije to neka mera, ali mi smo morali to da uradimo i javili smo radnicima koji žive od tog minimalca da se okupimo u ponedeljak i najvjerojatnije da ćemo početi od opštine pa do koordinacijog centra ovde. Znači, nismo zadovoljni, neko nas laže, bit će minimalac, bit će, a sami znate da ljudi od toga žive i da nemaju od čega ni da školuju decu i mi smo na ivici egzistencije i ne znamo dok li ćemo ovako izdržati. Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju uveravaju radnike da nemaju razloga za strah jer ih država neće ostaviti na cedilu. Ipak navode da se sredstva iz republičkog budžeta moraju racionalnije trošiti na Kosovu. Ono što je zaista važno da ljudi imaju puno poverenje u svoju državu. Svih ovih godina, nekada spretnije, nekada manje spretno, država je branila interes ovog naroda i pomagala maksimalno koliko god je mogla. Činjenica je da su neke nove ekonomske okolnosti nastupili u Srbiji, da tamo nije lako, da srpski budžet nije bunar lepih želja i da nije moguće iz njega vaditi sredstva bezgranično, ali ono što je sigurno, sve ono što je nama najneophodnije, a mi pre svega gledamo u to, i u minimalci, i u plate u lokalnim samoupravama i ostala davanja, mi ćemo insistirati da oni ljudi koji ovde žive u prvom redu apsolutno zadrže ta primanja. Radnici koji su posle rata ostali bez posla štrajkovali su u više navrata prošlog meseca. Nakon višednevne blokade Kosovskog okruga, od zaostalih 7 isplaćena im je samo jedna novčana naknada.